Upisna groznica za srednjoškolce u Nišu je počela. Budući Brucošić će do 4. jula polagati prijemne ispite za neki od 13 fakulteta univerziteta u Nišu, dok će zainteresovani za fakultet umetnosti verovatno polagati 5. jula. Šta si polagao danas? Anglistiku. Zbog čega baš anglistiku? Pa zato što ceo svoj život volim jezik i želim da budem prevodilac kad završim fakultet. Kakav je prijemni bio danas? Pa nije toliko težak, ali mogu si da se upecaš na neke greške. Ali nije toliko teško bilo. Tvoje očekivanja? Pa ja mislim da sam dobro radio. Nije bilo mnogo lak, ali nije bilo ni mnogo težak. Mislim, bilo onako baš srednje. Šta očekuješ, ili ćeš položiti? Pa očekujem da ću da položim sad, vidjet ćemo. Nadam se najboljim. Jel očekuješ brzo zaposlenje po završetku fakulteta? Pa trenutno mi to nije na umu. Ja bih prvo da završim fakultet pa onda da razmišljam o tome. Ali mislim da, pošto ipak engleski je dosta širok u svetu, mislim da ću možda negde van da nađem. Koliko si se spremala za prijemni? Od februara otprilike, tako nešto. Kakav rezultat očekuješ? Dobar. Što se tiče zaposlenja kasnije, jel si optimista? Ja, uvek sam optimista. Nije bio toliko teško. Šta očekuješ? Očekujem dovoljno poena da upadne. Nadamo se. Što se tiče posla kasnije po završetku fakulteta, jel si optimista? Jesam optimista. Nadamo se da će posle toga moći još nešto, pa posao je posle lakše naći. Najveće interesovanje ove godine u prvom upisnom roku vladalo je za medicinski fakultet i filozofski, na kome će mesta u drugom ispitnom roku biti samo na filozofiji. Ove godine imamo jedan novi studijski program, to je komuniciranje i odnosi sa javnošću, veliko interesovanje već i na tom studijskom programu. Inače, nekako tradicionalno, najveće interesovanje je za studijski program psihologije. Ove godine se prijavilo 223 kandidata, ukupno 934 kandidata prijavljeno za prijemni ispit na filozofiji. Kažem, na psihologiji je najveće interesovanje, zatim na anglistici, gde imamo prijavljenih 147 kandidata, negde otprilike dva puta više od broja koji primamo, i na srbistici. Preliminarne rang liste biće objavljene do subote, kažu iz Niškog univerziteta. Zakonski rok za žalbe je 24 sata, a budući Brucoši i konačne rang liste mogu da očekuju od ponedeljka. Prvi upisni rok trebalo bi da bude završen do 18. jula, 31. će biti objavljena lista slobodnih mesta za drugi upisni rok. Prijava za preostala mesta je 2. i 3. septembra, a polaganje prijemnog u drugom upisnom roku je 5., 6. i 7. septembra.